Svima! Svima! Narodu tumači, svi su već pročitano. Daj, bre, Mićo, uvek i sve pričam samo ja. Pričaju svi ovde za stolom. Nego što ja ustanem i kažem ti, to je druga stvar. Pa ti kaži, i meni je dosta kad mi piša da voliš nju sto puta čuti. Pa eto, ustani pa reci. Ja nisam kao drugi ljudi ovde, vrate, da čuti pa da pričam u gravu. Ja ti kažem lepo, to svi misli. Ajde, ajde, pa nisam ti ja Zorana i ovdje. Ja ti lepo kažem. Znači, nemaš potrebe tu nešto nama da otvaraš oči. Ja vrlo dobro znam kako i šta treba. Niti ti meni možda zabraniš da ja komentarišem ili da radim. Ajde, ba da. Šta? Malo. Vi smo samo svi komentarišene. Ajde, pa to ti pričam. Svi se pravi ludima. Ja sam tebe ustala. Kako voliš, ali ja sam čutao. Kad te meni ima sa tim? I što si ti meni do sada, sve što draga? Šta? Mića, da li ti razumeš da svi ovde za stolom? Ne, nisam kvarna, ja sam samo ustala i rekla sam ti svoje mišljenje. Nisi puna kombe i se kvarne sa meni. Evo, super, bravo, to izbija iz tebe, to ti pričaš. Pa to izbija iz tebe, to je moj drug Mića. To je moj drug Mića koji uz mene nonstop tu. To je moj prijatelj koji je nonstop tu. To je prijatelj koji je uz mene tu, koji jedno dočekam. Ja sam ustala sada da ti kažem.